svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pričati o favoritima, a radi se o favoritima, znači kozmetika, šminka i tako dalje. U pitanju su proizvodi, kao što rekoh, koji su mi bili omiljeni i koje sam koristila najviše u prethodnih par mjeseci, dakle ne radi se o favoritima konkretno jednog mjeseca, već recimo, računajte od kada sam posljednji put snimala favorite, rekla bih da to bio mart ili april, nisam sigurna, stavit ću vam dole u opis posljednje favorite koje sam snimala, znači od tada do današnjeg, ovo su neki proizvodi koje sam konstantno koristila. Ima i šminke i kozmetike podjednako, tako da eto, možemo da počnemo. Prvi favorit i najbitniji favorit, učilo mi se da je došao Dalibor, ali nije. Znači, prvi i najbitniji favorit jesu nokti koje sam radila u salonu lepote Antis kod moje Andrijane. Ja ću vam sada staviti sliku, evo recimo ovdje, da vidite kako on izgleda, mada evo možete vidjeti i uživo na meni. Njima je bila inspirisana upravo ova šminka koju sam danas kreirala. Malo sam sigrala, malo sam se ispoljavala sam se umetnički, da tako kažemo. I paleta kojom sam kreirala ovaj look, znači nijedna druga paleta osim ove nije korištena, u pitanju je Urban Decay Electric paleta koju sam kupila u Italiji neposredno nakon što sam je kupila i Urban Decay stiga u Srbiju. Kao što možete vidjeti, ona je veoma voljena i veoma korištena, ima izuzetno jake, odnosno jarke, da tako kažemo, nijanse, jako, jako pigmentovana paleta. Ukoliko koristite NYX-ovu Jumbo Pencil olovku u nijansi Milk ili bilo koju belu bazu, samo ćete naglasiti ove nijanse, tako da vam je to moja topla preporuka koliko želite da koristite. Ukoliko pak nemate tu olovku, kao što ja u ovom trenutku nemam, opet ćete dobiti sjajan rezultat kao što sam ja dobila danas. To je to čisto mali savjet, bonus, da kvalitet ovih senki bude bolji i pigmentacija još jača nego što zaista jeste. Sljedeća paletica, kad smo već počeli sa paleticama, favorit nad favoritima ikad, za zaljubljenike u jak, jak, jak highlight, Strobe of Genius Illuminating Palette. U pitanju je NYX paleta iluminatora. Unutra dobijete 7 nijansi, ako se ne varam, 3 su velike. Ta 3 velika pana koje vidite, to su onako najuniverzalniji highlighteri. Gore imate jedan onako žućkasto zlatkast, jedan rozikast, jedan boje lavande i jedan onako tamniji rose gold highlighter. Najviše koristim ova 3, kao što možete vidjeti, nekako mi na Balkanu imamo takav ton kože da ova 3 nekako highlightera najbolje nama pristaju i stoje, tako da sam i na klijentima i na sebi nekako najviše koristila ovaj donji red. I jako mi se dopada to što su tako pametni to odradili, da ove 3 nijanse budu u većem panu, tako da samim tim dobijete više proizvoda. Cena ove palete je bila, čini mi se, 2000, dok je cena ove palete bila negde oko 50 eura. Opet kažem, ne znam da li je ima trenutno kod nas, mada stigu Urban Decay, tako da verujem da možete naći i tu paletu. Ja sam je kupila prije par mjeseci kada sam bila u Italiji, s tim da nisam imala priliku da je koristim, zato što prosto u pitanju su prave letnje nijanse, te tek sam sada dobila pravu priliku da se zaista onako poigram sa njima. Pa kad smo već počeli sa šminkom, ajde da nastavimo u tom duhu. Sljedeća stvar koju definitivno, da li postoji neki youtuber koji je probao ovaj proizvod da nije ga stavio favorite? U pitanju je Maybelline Age Rewind puder. Ja imam još jedan ovdje, znate da sam kupila 3 komada. Jedan sam poklonila Milici za rođendan, jedan čuvam ovdje u šteku. Mislila sam iskreno prvo da poklonim i njega nekom, ali sam ukapirala da mi je toliko, toliko dobar da ga ne dam. Ne dam ga. Kad budem bila išla u Italiju, kupit ću još neki da imam u šteku, tako da ću onda da napravim ili giveaway ili nešto, pa ću da stavim i njega jer je zaista odličan. Mislim da i vi trebate da ga probate definitivno. Potrošila sam više od pola korektora. U pitanju je, jedino što mi se ne dopada, iako mi se jako dopada ovaj aplikator za nanošenje samog proizvoda, ne dopada mi se to što zaista nije higijenski i ovaj poklopac se, kao što možete vidjeti, vrlo brzo prlja, iako ga ja brišem pa maltene nakon svake upotrebe, svake druge upotrebe, ovaj sunđerčić dodiruje prosto taj poklopac te se on samim tim prlja, tako da jedino iz tih nekih higijenskih razloga mi se ne dopada. Nikada, nikada ovaj proizvod baš zbog toga ne bih koristila na klijentima, ali za moju ličnu upotrebu je zaista odličan. Ima lepu pokrivnu moć, onako jaku srednju pokrivnu moć, ne mogu da kažem da je jak kao na primjer Catrice-ov Liquid Camouflage, ali veoma, veoma jaka pokrivna moć, a izrazito, izrazito lagan, tako da nekada kada ne želim da nosim šminku, nanesem samo njega malo ispod očiju na bodičnjak i utapkam prstima i good to go, što bi rekli. Zatim imam 4 primera. Da li možete verovati da imam 4 primera u favoritima? Prvi primer koji sam kupila na sajmu kozmetike jeste City Color primer spray. Čini mi se, sad ću vam reći, da li je za određeni tip kože, pa nije pravo da vam kažem. Ima 75 ml, što je malo više od prosječne doze ovih setting sprejeva, na primjer
Ove Lumsovi ima 50 ml i ovi Essence-ovi koji ima ispred sebe također ima 50 ml, tako da u ovom dobijete malo više. Znači, ovo je primer u spreju. Možete početi odmah da šminkate lice nakon što nanesete ovaj primer, naravno sačekate malo da upije, ili možete da njega napljuskate kao što ja radim na klijentima i na sebi, zatim nastavim sa radom na očima, pošto uvek šminkam prvo oči pa lice, i taman dok on lepo upije, onda posle nanosim primere u vidu gela i ostalih tako prosto primera koji se nanose, koji nisu u spreju, hoću da kažem. Kada smo već kod tih primera, da počnemo, imam tri komada da vam pokažem. Prvi je NYX-ov Honey Do Me Up, to je primer koji košta, inače cena ovog je bila možda negde oko 700 dinara, snimala sam haul sa sajma, to ću vam isto staviti dole, tako da sam tamo rekla tačnu cenu. Super, onako vrlo osvežavajući, imam utisak da se, da jako lepo pripremi lice za šminku, imam utisak da se proizvodi jako lepo zalepe za njega, imalo je veru i zaista mi se nikada ni desilo ni jednom klijentu da se iziritira lice, zato što bi ovo i trebalo da bude namenjeno za sve tipove kože, pa čak i za ono osjetljivo. Da se vratimo na NYX-ov primer koji je nešto, morate priznati, najlepše što ste ikada vidjeli. Jako je skup, opet kažem, 1800-1900 dinara košta. Mislim, skup kada pričamo o proizvodima koji se ne prodaju u Sephora nego u Alexander Cosmeticsu recimo. Jako, jako se sporo troši, vi verujem da ne možete da vidite, deluje kao da ga uopšte nisam koristila. Dolazi se ovako jednom malom spatulicom, u pitanju je jedna izrazito, kao što također možete vidite, gelasta tekstura. Trebalo bi da čini kožu onako da imate taj svež, vlažan izgled kože. Ono što sam ja primetila i što mi se jako dopada kod njega jeste da definitivno ne daje mi taj sjaj koži, tako da definitivno ne bih se složila sa njegovim prvobitnim nazivom koji je Do Me Up, odnosno učini me sjajnijom, glowy itd. Mislim, pošto bukvalan prevod ne postoji, inače dobijete 22 ml, što je također veća količina proizvoda nego što inače dobijete kod ostalih primera. Ono što se meni jako, jako dopada kod njega i verujem da bi Niki Tutorials jako, jako uživala u ovom proizvodu, jeste što vam ostavi kožu onako lepljivom, tako da svaki proizvod koji nanesete preko, pre svega mislim na puder i korektor, se jako lepo zalepi za njega, te dobijete tu neki, to jest dobijete u suštini dugotrajniji efekat i zaista posle njega šminka duže stoji, s tim što se poprilično brzo suši, tako da morate brzo da radite sa njim, nanesete ga direktno spatulicom na lice ili naravno koliko radite na drugima, na ruku ili na paleticu pa onda četkicom i odmah u roku od par sekundi nanosite puder. Ono što bih vam ja preporučila da radite jeste da nanosite puder definitivno beauty blenderom, zato što kada je četkica u pitanju, baš zbog toga što je malo lepljiv, može da se desi da četka preskače neke delove lica, tako da definitivno kada koristite njega, koristite beauty blender, bit ćete prezadovoljni rezultatima, puder će vam stajati mnogo duže nego što bi inače stajao. Zatim sledeći primer koji želim da vam pokažem, koji je potpuno drugačiji od ovo koji sam sada spomenula, jeste Aura Perfect Base. On ima 15 ml, kao što možete vidjeti, ovaj ima dosta više, odnosno čitavih 7 ml, što je skoro pola ovog primera više proizvoda, ali ovaj primer je nešto što se zaista jako sporo troši, u pitanju je pravi silikonski primer, lepo zaglađuje kožu. Ono što je mene iznenadilo i što mi se ne dopada jeste to što ne popunjava preterano pore, očekivalo bi se od silikonskog primera da malo bolje popunjava pore, ali ovaj to ne radi nešto specijalno, ali toliko lepo zagladi kožu da sve što nanosite preko tako lepo klizi. Možete sa četkicom, beauty blenderom, sa čim god hoćete, zaista nećete imati onaj efekat štrafti i preskakanja po licu kada je proizvod i nanošenje proizvoda u pitanju. Zaista fenomenalan, fenomenalan primer. Mislim da mu je cijena svega nekih 700 dinara. Zaista je odličan. E sad, jedna stvar koja mi se ne dopada jeste vezana za pumpicu. Samo postojanje pumpice na ovom proizvodu, znate da mi se jako dopada, obožavam primere i pudere koji imaju pumpicu, naravno. Ali ono što mi se ne dopada je jako, to što je jako teško kontrolisati ovu pumpicu, odnosno u većini slučajeva vam izađe više proizvoda nego što vam je potrebno. Tako da, eto, jedino bi Aura mogla da poradi na tome da imamo prosto malo veću kontrolu nad samom pumpicom, ali proizvod kao proizvod je zaista fenomenalan i mislim da će vam kao maltene i svaki drugi primer jako dugo trajati. Sljedeća stvar koju sam kupila u Italiji jeste Lumi Magique baza, ne mogu da verujem, Lumi Magique od L'Oreal baza, odnosno primer. U pitanju je primer koji daje sjaj licu, znači ne popunjava pore, ne zaglađuje kožu, prosto to mu i nije namena. Ukoliko imate suvu kožu, možete ga naneti preko celog lica, ukoliko imate masnu ili mešovitu kao što imam ja, ja nanosim kao bukvalno tečni highlighter, možete nanositi kao primer ispod, možete mešati sa puderom, ukoliko imate neki ekstremno mat puder za koji prosto ne želite i ne volite da ga koristite, mislim, ne volite prosto mat finish, jel te, tog pudera, pa želite da promenite, a sama formula vam se dopada pa ne želite da ga bacite, onda je ovakav proizvod super. Mislim da mu je cijena bila nekih
možda 10 evra. On je ranije bio u asortimanu kada je L'Oreal u pitanju i kod nas, izbacili su ga pre možda jedno dve godine, koliko sam ja primetila, iz ne znam kojih razloga, pošto je ovo definitivno jedan od najboljih L'Orealovih proizvoda. Više sam ga koristila na klijentima nego na sebi, ali sam ga koristila dosta na sebi i zaista ja i moj nedostatak vazduha. U svakom slučaju, koristila sam ga na sebi, zaista moram da kažem da je fenomenalna stvar i sad je malo žao što nisam uzela dva komada, pošto se dosta brzo troši jer je jako, jako tečan, ali nema veze, ići ću ja uskoro u Italiju pa ću da uzmem još, napravit ću zalihe. Još jedna stvar koju sam kupila u Italiji koja se pokazala kao potpuni pogodak, u što iskreno uopšte nisam sumnjala, ali ajde. Svi ste pretpostavili da ovo dolazi u pitanju, je Marc Jacobs Remarkable Puder. Moj je konkretno u nijansi 14 Ivory Medium. Ne koristim ga sada uopšte zato što je izrazito, izrazito svetao, znači prava ona zimska nijansa. I ima potpuno, potpuno mat finish i njegova pokrivna moć je izrazito jaka. Možete ga koristiti sa Beauty Blenderom da biste dobili onako malo jedan, ajde da kažemo, prirodniji finish, iako on nikada neće izgledati u potpunosti prirodno na koži, zato što je on prosto nešto napravljene za scensku šminku, napravljene za javne nastupe, napravljene za fotografisanje i zaista nije prosto predviđen da se nosi na dnevnoj bazi, tako da se definitivno samim tim primeti na koži. Dobit ćete puno pokrivnu moć, koristili sunđer ili četkicu, prosto je nebitno. Za specijalne prilike ili ukoliko ste šminker kao što sam to ja, definitivno preporučujem. Ja sam ga dosta koristila ove sezone na devojkama, više na njima nego na sebi. Uzmem, kako se zove, pošto dobijete unutra jednu ovako spatulicu, odnosno aplikator u vidu neke spatulice koji ima neki kružić na kraju. Koristila sam ga tako što stavim malu količinu na ruku i onda dodam drugi puder, pošto naravno sad ovaj puder svima malte ne svetao, ali zbog te pokrivnosti volila sam da ga mješam sa drugim puderima. Sljedeća stvar, ovo je vjerojatno već bilo pre par mjeseci ili nekada u životu na mom kanalu, pošto je jedan od mojih pudera omiljenih ikada, Facefinity Max Factor puder, moj je u nijansi 75 Golden, također sam ga koristila i na mušterijama i na sebi. Ovo je jedan od definitivno posljednjih favorita, odnosno kupila sam ga skoro s obzirom da sam staru bočicu potrošila, ali pošto nisam sigurna da li sam i kada sam ga stavila u favorita, odlučila sam da ga spomenem. 30 ml kao i svaki naravno puder, cijena Marc Jacobs pudera je bila oko 50 evra, nešto malo manje od toga. Cena ovog pudera je oko 1800, recimo 1900 dinara, nisam sigurna. Ja sam ga našla na akciji, bila sam presreta, platila sam ga 1200 i to je baš cool, velika ušteda recimo. Mislim, nije recimo 600 dinara sam uštedila realno. Jako dobar puder, puna pokrivna moć, također nije za preko dana, mada u suštini možete dobiti, naravno kad kažem puno pokrivna moć ne može se porediti s ovim, ovo je zaista nešto najkoncentrovanije što sam ikad u životu probala. Ovo je onako, ajde da kažemo, pa jeste puno pokrivna moć, samo što je vrlo nadogradiv i možete staviti manje ukoliko to želite. Ukoliko ga nanesete beauty blenderom ili nekim sunđerom, dobit ćete onako poprilično prirodan finish, tako da u suštini može da se koristi za preko dana, ali ja bih ga ipak ostavila za specijalne prilike. Sljedeći puder koji je također jedan od mojih omiljenih i također je vrlo moguće da sam ga stavljala ranije u favorita, ali moram opet da ga spomenem. Infallible također sam potrošila pa sam kupila novi. Moj je u nijansi 200 Golden Sand. U suštini jedan jako dobar puder, ima jako, jako srednju pokrivnu moć. Definitivno za neku dnevnu varijantu je odličan, ukoliko imate neki problemčići na koži, naravno. Mislim, ja svakako za dnevnu varijantu preporučujem ili lagan puder ili BB ili CC kremu, ali ukoliko imate, kažem, opet neke problemčiće, onda vam je ovaj puder zaista sjajno, sjajno rješenje. Nećete izgledati kao da nosite masku, a opet ćete biti onako sigurni sami sa sobom, zato što puder daje, opet kažem, nešto ipak više od osnovne pokrivne moći. I to je to što se šminke tiče, sada prelazimo na kozmetiku. Prva stvar koju imam da vam pokažem jeste Nuxova okoločna kremica. Kao što znate, ja sada već pa poduže vrijeme sarađujem sa Nux brandom i zaista mnogo, mnogo volim njihovu onako kozmetiku. U suštini njihova okoločna kremica dolazi u pakovanju od 15 ml, izgooglat ću koja je cena pa ću vam staviti ovdje da možete naravno da vidite. Jako, jako lagana formula, aplikator mi se mnogo dopada. Možete staviti u frižider pa da vam rasladi predeo ispod očiju. Ja nanosim ispod oka ovdje, pošto tu naravno hoće da se stvaraju bore koje ja još uvijek nemam, ali kada budu krenule, i stavim malu količinu i na kapak. Ovaj deo ovdje bude sam po sebi hladan, tako da i ne morate da ga držite u frižideru, ali opet kažem, koliko želite da vas ekstremno rasladi, onda možete, mislim da je to super stvar. Jako dobra kremica, onako dosta je hidrantna s jedne strane, a s druge strane jako brzo upija i to je ono što mi se najviše dopada vezano za nju.
Kada smo već kod Nuxa, želim da vam pokušam njihovo suvo ulje. Verovatno se pitate zašto vam pokazujem ovo, pričala sam o ovome i na Instagramu i u svojim ranijim favoritima 100 puta, ali ovo je nova formulacija njihovog suvog ulja. E sada, u čemu je razlika između ove formulacije i stare formulacije Nux suvog ulja? Ovo ulje sadrži ulje Tsubaki, piše se Tsubaki, ja ga čitam Tsubaki, pretpostavljam da je to pravilno. Ima antioksidativno i anti-age delovanje koje utiče na prevremeno starenje kože. Također je super naravno za kosu zato što sadrži u sebi arganovo ulje. I ono što se meni najviše dopada i zbog čega sam ga ja u stvari stavila u favorite jeste to što utiče na sprečavanje strija i na širenje već postojećih naravno strija. I to je ono za što ga ja konstantno koristim. Malo sam zanemarila ono stare ulje koje imam baš zbog toga što ovo sada koristim za strije. Koristim onu šalićevu, čini mi se, kremu jer Šalić, čini mi se, za strije i ovo, ono stavljam uveče zato što je dosta masno, ovo stavljam ujutro posle tuširanja zato što je izuzetno, izuzetno lagano, jako, jako brzo upije u kožu, tako da ukoliko vam treba nešto za strije, ja bih vam preporučila ovo. Još uvek naravno ne mogu da kažem da li ima neko pretjerano delovanje, zato što sam ja u trudnoći baš onako dobila strije, imam veliki problem sa njima, tako da nisam više sigurna. Svakim danom i od nekle izlaze nove i više nisam sigurna i da li mi nešto pomaže, da li mi ne pomaže, ali ovo mi jako prija da mažem i mislim da kada je u pitanju odnos cene i kvaliteta i odnos cene i količine proizvoda, ovo vam je super stvar da uložite ukoliko imate problema sa strijama i prosto ovim potreban proizvod, kao što rekao, koji možete koristiti i na koži lica i na koži tijela i na samoj kosi i za strije, tako da to je super. E, idemo dalje. Sljedeća stvar koju moram da spomenem, potrošila sam više od pola, jeste vanila. Koji je brend u pitanju? Mislim, ovaj brend u suštini svi znate, mislim da je u skorije vrijeme došao u Lili, mislim da ga ranije nije bilo. Ima 225 ml, u pitanju je body scrub, odnosno peeling za telo. Imate dostupan ovaj i onaj voćkasti miris koji čini mi se da je ili jagoda ili šumsko voće. Ja sam se u ovom slučaju odlučila za vanilu, iako mi je bilo jako teško da odaberem. Ima 225 ml, cena mu je možda oko nekih 500-600 dinara, nisam sigurna. Ukoliko ste fan onog jakog, jakog skraba, odnosno peelinga, on ima u sebi krupne i veoma, veoma jake granule. Ja ne volim one peelinge koji su onako blagi i prosto nemate utisak da bilo što rade. Tako da, definitivno ako vam treba nešto zašto ćete zaista imati utisak da radi nešto, onda je to ovo i mislim da nije skupo, tako da... Da ne pričamo o tome kako lepo miriše, da ne pričamo o tome da miris ostaje. Tako da ukoliko želite da mirišite na vanilu ili šumsko voće, kupite, obavezno. Imate opciju da kupite i gel za tuširanje i mleko za tijelo, to nisam probala, kad budem probala javit ću vam. Zatim, nova opsesija što se dezodoransa tiče jeste Go Fresh Dav, ovaj sa kruškom. Pomirisala sam njihov gel za tuširanje iz iste linije i toliko mi smrdi, uopšte mi se ne dopada, ali mi se ovaj dezodorans u ovom stiku i onaj u spreju mnogo, mnogo, mnogo dopada, tako da sljedeći ću da kupim onoj spreju, mada ću ga koristiti nešto kao parfem, pošto ja ne koristim nikada samo te u spreju, nekako mogu da koristim ili ovo pa da onaj stavim preko ili tako nešto, ali samo onaj u spreju nikada, prosto ne osjećam se sigurno, već sam vam pričala o tome, ali ovo zaista ima jako, jako nježan miris i mene ovaj miris lično uopšte ne podsjeća na krušku, ali ima taj jako svež i nježan miris i definitivno vas drži onako sigurnim tokom cijelog dana, verujte mi, na ovim vrućinama i u ovom mom drugom stanju se znojim mnogo više nego obično i zaista nikada mi se do sad nije desilo, a koristim ga već jedno mjesec i pol dana, nikad mi se nije desilo da dođem uveč u kući i da budem, da izvinete, smrdljiva, zaista nikada. Sljedeća stvar koja je moj totalni favorit i jedan od posljednjih otkrića definitivno je Coconut Joy Palmolive, ovaj gel za tuširanje. Mislim da on košta negdje oko 200, 200 i nešto, do 250 dinara. Imate celu kolekciju vanila, čokolada, jagoda i ova. Ja sam ranije koristila od jagode. Od jagode imam trenutno u tušu i čini mi se da sam pre toga koristila od čokolade koji mi se nije dopao, zato što imao nekako malo veštački, po mom mišljenju, miris čokolade, nije mi se prosto svidio. Ovaj je definitivno moj favorit. Ja obožavam miris kokosa generalno kada dođe leto, znači ne preko cijele godine, preko zime, ima čak malo i da mi smeta, ali čim dođe leto ja želim sve sa mirisom kokosa. Ovo ima pravi, prirodan miris kokosa, jako lepa tekstura, super je ukoliko želite da ga koristite umjesto gela ili pene za brijanje također, zato što ima tu onako klizavu teksturu što vrlo dobro funkcioniše u kombinaciji sa brijačem, jel ti?
I napravili smo malu pauzu zato što mi se napunila memorijska kartica. U svakom slučaju ispadne ko šta radi Emilija se tušira, ali moram da vam podelim s vama ova dva gela za tuširanje, to jest u pitanju su Balejine pene za tuširanje. Ovo su dva jedina mirisa koje ima, s tim da ja apelujem na Baleju i na DM da uvezu još neke, pošto čini mi se da sam u inostranstvu videla da imaju dostupnih više ovih mirisa nego što imaju kod nas. Što se tiče same teksture, apsolutno identična i kod jednog i kod drugog mirisa, oba su izrazito slatka i vrlo su dugotrajna u smislu da ostaje miris vrlo dugo na koži, tako da ako ne volite slatki miris, onda vam se ovo sigurno neće dopasti. Prava, bogata pena za tuširanje jako dugo traju, što ja nikada bih rekla s obzirom da, jel te, pena, gel, nekako rekla bih da se pena troši brže i troši se brže, ali ne toliko brže koliko sam ja mislila. Svaki od njih naglašeno je da je veganski, što je super, ima 200 ml. Prvo sam kupila, čini mi se, ovaj pa onda ovaj, ali nekako slično ih imam, možda čak i ovo ima malo više, odnosno malo manje zato što sam ga malo više koristila. Mirisi su predobri, ovaj bi trebao da je vanila krem, a ovaj sweet cake, kažem, oboje su vrlo, vrlo slatki mirisi i jako dobre pene, onako bogata tekstura u pitanju i baš mi se slano sviđa, nije ništa onako rijetko, vodnjikavo, baš kao što je rekao, bogata tekstura. Zatim sljedeće, ovo već znate da je moj favorit, ali sam probala novi miris, ajde nazovimo to tako, u pitanju je Fruity and Cheeky Cherry. Ima jako onako miris, ne znam sad koliko je baš višnje u pitanju, jak miris, podsjeća me na Flirty Blush, ako se tako zove. Također nema nikakav trag na kosi ne ostavlja, tako da bilo koju boju kosi imate bit će vam super. Batist kao Batist, što se tiče delotvornosti, najbolji šampon za suvo pranje u tom cenovnom rangu na našem tržištu, tako da što se toga tiče već nemam šta da vam pričam, nego sam samo eto htjela da vam da se vama podelim prosto ovaj novi miris koji sam probala, ne znam. U svakom slučaju, kupila sam ga u Rodi, bio je na akciji 300 dinara, ako ta akcija još uvek traje, preporučila bi da odete da pogledate, zato što znate sami da inače Batist košta oko 500, ako ne i preko. Posljednji favorit za ovaj video je Sundance. U pitanju je krema za samopodamnjivanje za isključivo lice, ima 75 ml. DM-ova marka, kao što znate, nije bila skupa, možda oko 300 dinara. Ono sa čim ja imam problem kada dođe leto jeste da mi tijelo generalno tamni mnogo, mnogo brže nego lice, tako da onda imam ogromnu onu razliku, pošto se ja leti stvarno jako rijetko šminkam se za snimanje videa, za neko slikanje ili tako nešto, ali ukoliko me pratite na Instagramu i gledate moje iste story, onda znate da u 99,9% slučajeva nemam šminku, tako da samim tim ta nekako razlika između vrata i moje face, odnosno lica, je onako dosta dramatična i malo čudno i bolesno izgledam, te sam se odlučila da isprobam ovako neku kremicu iz prostog razloga da bih ujednačila tu razliku. Probala sam je, mazala sam je dva dana za redom, ako se ne varam, jeste. Dva dana za redom sam je mazala i treći dan mi je Dalibor rekao kako si ti pocrnala i onda sam mu ja rekla kako se ove da sam mazala ovu kremiću, tako da iz tog razloga kada je on primetio, s obzirom da je malo pre došao kući kada sam ja pravila pauzu, kažem, prebacivala sam klipove, malo pre došao kući i rekao je kako mi je lepa ova crna šminka oko očiju, ja naravno kao što vidite nemam apsolutno ništa crno osim eyelinera, tako da samim tim vam je jasno da ako on primeti da sam ja podamnjala ili pocrnala, znači da stvarno jesam, tako da kažem vam, dva puta sam svega namazala ovu kremu i zaista se vidjela razlika. Ovo nije nešto što bih ja mazala konstantno i ovo je nešto što će mi sigurno potrajati, traje do 2019. jul 2019, znači dve godine. Ja verujem da ni za te dve godine ga neću potrošiti, ali eto, koristit ću ga možda još sljedeću sezonu, ja ću ga nekom dati čisto da bi ga iskoristio. Ja ovo namažem 2-3 puta za redom i onda pravim pauzu, zato što se jako, jako teško i jako se sporo ispira. Tako da, eto, to je također plus, dugo će vam trajati, nije skupo i što najbitnije, stvarno radi ono što bi trebalo da radi, jel te? Tako da to je to što se tiče ovih favorita, nam se ste uživali i ja se nadam da ću krenuti da snimam favorite malo redovnije, s tim da ništa ne obećavam. Nekako mi je čak nekad i bolje da mi se ovako prikupe proizvodi pa da vam kažem mišljenje o svakom od njih nakon, eto kažem, više mjeseci korištenja, ali dobro, i jednomjeseci favoriti su naravno dobri, sve ima svoje prednosti i mane normalno. U svakom slučaju pišite mi dole u komentarima vaše, ajde da kažemo, letnje favorite i to je to, ljubim vas svakako i vidimo se uskoro u novom videu.